Drugo pitanje koje ovde želim da istaknem jeste pitanje koje se tiče zakona o parničnom postupku. Evo već jednog zakona o lobiranju koji je donet. Banke su glavni element lobiranja u Srbiji i vi sada donosite zakon da biste izašli u susret bankama. E, to je zaista genijalno. Menjate zakon o parničnom postupku umesto da rešavate probleme građana koje pljačkaju ove bankarske derikože. Vi dodatno stajete na stranu banaka i štitite banke. I banke ovom izmenom i dopunom su vas već izlobirale da država zaštiti njihov interes i da država zapravo rešava njihove problematične kredite onako kako njima, to jest bankama, odgovara. I evo šta kaže ministar Nela Kuburović u svom obrazloženju. Kaže, ovako zakonsko rešenje predstavlja prepreku, dosadašnje zakonsko rešenje, kaže, predstavlja prepreku u razvoju tržišta problematičnih kredita. Pa je akcionim planom za sprovođenje navedene strategije upravo predviđena izmena zakona o parničnom postupku koja se predlaže. Pazite, Vlada Republike Srbije hoće da omogući tržište problematičnih kredita. Umesto da reši probleme problematičnih kredita bankarskih pljačkaša koji deru kožu s leđa građana Srbije, vi im još omogućavate da oni mogu da preprodaju naša kreditna zaduženja nekim trećim licima, primjera radi stranim kompanijama, pa da na mi kraju postanemo dužnički robovi ko zna kojim stranim kompanijama koji će uzeti naše bankarske dugove. Pa kada ćete da rešite problem 20.000 porodica koji imaju kredite indeksirane u švajcarskim francima? Kada ćete da sprovodite odluku Vrhovnog kasacionog suda da banke nisu imale pravo da naplaćuju procentualnu obradu troškova kredita i za više miliona evra opljačkaju građane Srbije prethodnih decenija? To je tema koju vi treba da rešite, gospođo ministre, a ne da vi lobirate za interese banaka i da vi sada bez dozvole mene kao kreditnog korisnika, moje kreditno dugovanje i moj problematičan kredit, banka može da preprodaje trećem licu bez moje saglasnosti. Znači, menjate zakon da oni to do sada nisu mogli bez moje saglasnosti. I vi kao bankarski lobista sada dozvoljavate da oni mogu da preprodaju moj kreditni dug nekom trećem licu bez moje saglasnosti. Pa za koga vi radite, gospođo Kuburović, za banke ili za građane Srbije? Kada ćete rešiti jedan jedini problem koji građani Srbije imaju sa bankarskim lopovima i pljačkašima u ovoj državi? Ovo je zakon o lobiranju pre zakona o lobiranju. Vi radite za banke. Vi radite za bankarske monopole, interese i lopove u Srbiji. I to je problem onoga o čemu ja ovde želim da govorim.